Vladimir Delić, kao što reče Ana iz Maglaja, dobro poznati kandidat. Srdo moja, ne srdi se name, narodna sedalinka. Haj, srdo moja, more, ne srdi se name, ne srdi se. Bosanac, koji je poreklom iz Leskovca, kontroverzna ličnost, mislim, iz Leskovca Bosanac, ali uživa. Aj, sva nas Bosna more pomiriti, neće pomiriti, neće. Aldi ne veselo, raduje se žiri. Ali što bi rekao, Bosana slabo pritiskaju ove tastare. Haj, ni sva sela more oko Sarajeva, oko Sarajeva. Iz Maglaja, Bosne i Hercegovine, odlazimo do Novog Pazara. Enis Todić u timu kod Cece, možda Željko Samardžić. To je njegova prva pesma koju nam donosi. Ovde je supruga, majka, otac i sinovi. Dobrodošli. Hvala vam. Pametna mlada, milion dolara. Bila si košmar svakog dečaka, za muškarce ko stvorena. Neke se duše rađaju stare, neke mlade umiru. Pesmu ti slike po vratu gitare, kad me tuge ubiju. Možda za tobom pogrešno skrenem sa ovog puta svog. Možda mi sutra sude zbog tebe ljudi, al neće Bog. Možda sam grešan, ljubav i željan, sve nek je istina. Opet bi s tobom isto, jer život nije ravna linija. Puštam neka te dok traje, razumom ne bira. Kad tako redko srce se daje, za razloge ne pita. Nekad se leti, nekad se pada, život je rodeo. Kome je srce iz jednog komada, taj nije ni voleo. Možda za tobom pogrešno skrenem, sa ovog puta svoj. Možda mi sutra sude zbog tebe, ljudi, al neće Bog. Možda sam grešan, ljubav i želja, sve nek je istina. Opet bi s tobom isto, jer život nije ravna linija. Možda za tobom pogrešno skrenem sa ovog puta svog. Možda mi sutra suda zbog tebe, ljudi, al neće Bog. Možda sam grešan, ljubav i željan, sve nek je istina. Opet bi s tobom isto, jer život nije ravna linija. Ceca, tamše, bravo, dobro, hvala.
Hvala porodici Todić. A mi sad idemo dalje ponovo do Magloja. Almir Delić. Kole pije. Kole pije, a? Žabo Šaulić. Druga pesma. Naša takmičara, dobro poznatog, iz Maglaja. Kako li su oni Bosanac ovo spremili? Kole pije, kole pije, vino i rakiju, vino i rakiju. Kole pije, kole pije, vino i rakiju, vino i rakiju. Kad je došlo vreme vino da se plati, se plati, kole para nema, kole para nema. Dobro, za sada situacija i dalje. 4 glasa. Za Enesa, dobro. Ne, nije zbunjen Almir. Znam da oni imaju vrlo često da ono što se kaže u fotofinišu donesu odluku. Kao i mnogo puta do sada. Ženi zasvirala truba, verica o ljuba. Kad je dašno vreme, kole da se ženi zasvirala truba, verica o ljuba. Hvala, hvala, Almire, dva glasa među vremenu je dobio, ponovo Eni Stodić. Pesma Onaj ko te ljubi sretan je, nešto malo brže izdanje, inače pesma peva Toni Cetinski. A momak iz Novog Pazara, fali mu, to jest nedostaje mu samo još jedan glas da bi imao svih šest. Obući ću stare cipele, ona znaju korak od tebe. Da mi oči vežu zima, naći ću te ja jedina. Prevrnut ću zemlju gradove, sive ceste vjetarom lake. Makar platio životom, naći ću te ja jedina. Za mene još veli 10 zapovjedi, nek te nemam ja. Zaljubljen sam bio, samo jednu tio, da te ljubim za uvijek. Ona ko te ljubi sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se borit za tebe, kunem se, kunem se. Spreman sam ti dati ovaj život cijeli, pitanje ga je li. Potok se sa svima, a toliko srce, pitaj ga da li ima. Ona ko te ljubi sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se borit za tebe, kunem se, kunem se. Ona ko te ljubi sretan je, neka je. Če se borim za tebe, kunem se, kunem se. Spreman sam ti dati ovaj život cijeli, pitaj njega je li. Potom se sa svima, a toliko srce, pitaj ga da li ima. Aplauz i ovacije, nadam se da ste čuli. Još jedno nadpevavanje! A još bolji znak je ovaj koji vidite. Momci, čestitke! 6-6! Ponavljamo još jednom pevanje a kapela i ova dva sjajna takmičara. Konsultujte se sa svojim mentorima. Samo
samo se jedan može plasirati dalje direktno u naredni krug takmičenja. Ko će to biti? Uskoro će nam kazati ove sijalice i lampice. A šta ćete nam pevati, mladi gospodine Almir Delić? Pa ja ću pjevat Kliker od stakla, Šaban Šaulić. Lepo, lepo. Ja ću pevati Dunav od Džeja. Enis Todić, Dunav, Džej, momci. Eto, neka prođe najbolji dalje direktno. Izvolite. Isto kao nekad, hrast o listo stari. Gledam ptica uči, mladunce da lete. Siromašni besmo, otac ja i majka, kad sam kraj njih rasto, ko jedino dijete. Lijepi dani mog djetinstva, malo hleba, al gladan ne osta. Znam šta znači nema, naviko sam tako. I sve što sad imam, uvijek mi je dosta. Kad te nema, ko beskućnik lutam, po ulici skupljam opalo granje, da zagrejem dušu koja je prazna, a nade ja imam sve manje i manje. I Dunav laže, ako ti kaže da ima ga više, od suza mojih, jer niko ne zna, pa nisam Dunav, koliko sam željan usana tvojih. Hvala te. Da. Ugasit ćemo tastere, čuli smo i kandidata i broj 1 i broj 2. Bolje da nisu pevali. Prema tome glasamo 3-4 sad. Enis Todić je njihov konačan izbor svih 6 tastera za tebe, Enise. Čestitke, naravno, sve je jasno. Hoćeš da ti objasnim, Bosanac? U ovoj situaciji, tebi, dečko, želimo puno sreće. Propastio si kandidat. Sad hoću u jednoj rečenici, pošto smo jako dugački. Mili, kreći. Upropastio je kandidat. Šta? Boske. Odlično, Bolić kandidati, previše trilera, previše svega. O sve, to mi je Keba rekao da kažem. Jesam. Dobro, Maro. Tiho. Meni je bio bolji kandidat, broj dva. I u takmičarskom delu i u nadpevavanju. Dobre, kandidat broj 1, nije mi se dopala kapela, nisi dobru pesmu odabrao, previše ukrasa i nešto je previše, nema sitnih, lepih Šabanovih ukrasa, a to je ono što tu pesmu krasi. Kebo, Dragane, ti ćeš posle Snežane, čekaj. Molim. Ne, čekaj, Snežane da čujem, molim. Ajde. Pa ćeš. Ja bih se samo obratila Almiru, obzirom da je bio moj i kod mene kao kandidat. Kako možeš da pevaš, jesi prvo zdrav da pitam ti, jel prehlada i to nije?
Ništa. Ba zdravije. Dobro. Kako može da se peva, recimo, aj srdo moja, moren, ne srdi se na me, ne srdi se na... Mislim, unakazio si pesmu. Dišeš kad hoćeš, prekidaš misao kad hoćeš, radiš šta hoćeš. Sve ovo ostalo ti je Marija rekla, apsolutno se slažem. Ti si odličan pevač, ali večeras si u sve tri pesme omanuo. Dok je kandidat broj dva po meni pevo lepo, tačno i gospodski. Dobro, samo da pitam kandidata broj 1. Imaš dve brze pesme. Imaš Srdo moja i Kole pije. Koju ćeš pevati? Nemoj, molim te, Kole pije. Čekaj da čujem, on mora da kaže. Koju ćeš pevati u baražu? Srdo. Koju ćeš pevati u baražu? Srdo. Ne čujem te. Da čujemo. Šta priča čovjek? Idemo Srdo, reko. A, Srdo, dobro. Srdo je jedno. Dobro. Inače, Kole pije, pesma Kole pije posvećena je Milenku Kostiću, Koletu, tako je, vlasniku Škode firme Auto Čačak, koja je inače je generalni uvoznik automobila Škoda za Srbiju, i on već 10 godina uvek poklanja našim pobednicima automobil. Bravo za Koleta. Ne iz razloga nekog marketinškog, moram da kažem, nego Kole stvarno voli ovo takmičenje, voli ove, voli ovu našu decu. Jedan aplauz, molim vas. Milenko Kostić, Miga, Koleta, pozdravljamo svi. I Šaba mu je posvetio ovu pesmu. E tako, Snežana? Ti Kole pije, da. Kole pije. Jest. Tako je. To svi znamo. Da. Svi znamo. Svetlana, tako je. E, sada čujem Kebo, izvoli. Dragane, kad neko dobro svira, a ti sigurno dobro sviraš, i znaš meru koliki turbinu, da kažem, kolika je dužina da praviš. Zašto podržavaš, kad sam rekao i malo pre, momci, kad pevate Šabanove pesme, zašto dodajete trilere, kad to je sve na svom mestu? Samo sebi pravite medveđu uslugu. A ja te gledam, ti širiš ruke, umesto kažeš, po ušima ovako. Ne može tako da se mentoriše. Jedan zvižduk za mentora, aplauz za tebe, i o, može sigurno bolje. Si dobro, Violeta, izvoli. E, samo da kažem za drugog. Za drugog, molim. Čekaj, bre, nije. Čekaj, jedna rečenica, ne može toliko, pa... Šta? Pa ti hoćeš da pričaš sve, zato što ti je ovo poslednja sad emisija pre nego što Ana dolazi, sad, aj pričaj, ne daj Bože, evo, priča. Nije ova poslednja. Ne daj Bože da je poslednja, nek tebi bude poslednja. Ne daj Bože da je poslednja. Naravno da se dobro zabavljam sa svima, ne, i sa publikom i sa vama. Da, ma komentariši drugog kandidata, da, isključit ćete. Napisao sam perfekt. Bravo, Kebo. Hvala, Kebo. Dobro. Violeta, Rajković, rečenica. Almire, nekada je malo mnogo. Znači, samo svi smo se složili, ali preteroši u nekim ukrasima. A što se tiče Enisa, Enis je fantastičan. Jedan od tvojih najboljih nastupa večera. Jeste, tako je. Đole. Almire, mislim da nemaš problem u baražu. Enise, jedan od tvojih najboljih nastupa, otkad te ja gledam na ovoj sceni, ako ne i najbolji. Za drugu pesmu, Ona lavovska borba, kapa dole. Dobro. E, sad, prvo, Svetlana, izvoli. Što ima? Čestite, meni su, on je uvek meni fantastičan, tako da nikad nemam zamirke, jer ti stvarno fantastičan. Tebi čestitam i želim ti sreću, Boraš. Dobro. I, Bosanac, šta ti sad kažeš na sve ovo? Evo, ovako bih ja rekao. Sažmi ga, sažmi ga. E, da krenemo prvo... Od mene, sad sam Dragana. Ja. Dragana. Ti si mi nekako najzgodniji. Pa, a da duše i Marija mi je tu negde. Ajde, ajde. Ja, meni je... Pa Marija je tu negde. Molim, 30 sekundi da se meri vreme, evo ja merim. Pa Kevo, ti i ja smo ispisnici, polako. 30 sekundi. Da ti kažem ne ovako. Pa meni nisi ti toliko mator, Bosan. Ste vi možda Šabana gledali na televiziji, susretali se negde u kafani, u pozno. Čuj, gledali, ja pevali 100 godina. Pa ti si pevo na tezgi i trudio se da čuješ ono što nikad nisi otkrio. A ja sam Kebo snimio sa njim dve ploče kao producent i učestvovao u kreiranju njegovog izvođenja pesama koje je otpevo na... Tim gore za tebe. Ja. To je još gore za tebe. Baba za dedu, deda za roba. Dedu, deda za baba. Šta ti podržavam? I čupak se repu. Ne, završaj, mislim, gotovo. Čekaj da babu uvati. Gotovo, isteklo vreme. I to dve betonske ploče. I to dve betonske ploče. Marija, a i tebi dušo moja. I tebe mi je do u tebe. Dobro. Aplauz.
Gordana Sanca. Ima dve, ono gore. Sete i njen kandidat Enis imaju sve razloge da budu zadovoljni. Sjajna završnica ovog dela takmičenja. Almire, tebi želimo puno sreće u baražu. Baraž je ono što sledi i naravno mi takmičarima želimo puno sreće i da im zvezde budu naklonjene. Uživajte.